Zdrav svima, ja sam Večiti Sanjer i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, sam rješila da snimam nastavi tekst pesme. Nadam se da će ovaj video prvenstveno biti u fokusu i da neće biti blokiran od strane ITG Videos ili ne znam čega, jer zapravo nadam se da neću da dobijem copyright. Simpatično mi je to što sedim na podu i to što nikako ne mogu da namestim kosu. Ok, došao je red da počnemo sa videom. Na YouTube-u sam samo ukucala nastavi tekst pesme i prvo što je izašlo to ćemo da radimo, pevamo. Imaš sve, ali nemaš dušu, emotivno hendikepiran. Za ljubav. Tako ide. Bre! Ovo sam lepo rekla, da? Ok, idemo dalje. Sve do medalje. Vidi, mogla sam ja sa njim da odem i da istinu ni sebi ne priznam. Vidi, mogla sam, luda sam što nisam, mogla sam. Valjda. Ili ima i drugi deo toga, ali ne znam sad kao. Recimo da je ovo. I zašto ja uporno pauziram, nema veze. Čekaj, šta? Po 3 pića za najlepši sto, ako nekom smeta, ma briga nas za to. Bravo, ja. Nemam pojma koja je ova pesma nikad čula, brate. Strane pesme, apsolutno nemam pojma. Pa bila sam upravo, rekla sam blablabla. Idemo dalje. I ona je diva, ona je dama, ona je zvijezda Instagrama, od njih 300 nije ista, šampanjac pije samo kristal, kroz, ne znam, ta Zalto, Kiss Kiss, Golden, nešto, i Porsche, i Ferrari, i kurve, dobro. To je to. Like za drugi deo, uživajte. Jeee! Okić dokić. Nadam se da ovaj video neće biti blokiran. Nadam se da sam u fokusu i nadam se da vam se ovaj video sviđa. Ako je odgovor da, obavezno lajkujte, komentarišite, bacite subscribe za još novih videa, a mi se vidimo u sljedećem za koji se nadam da će biti vrlo uskoro. Zapravo, ovaj video snimam zato što snimam drugi video. Odnosno, snimam video gdje vi kontrolišete moj dan i postavila sam story da li želite da snimim video i glasali ste da, to sam čak i rekla 100% glasova je bilo da. Tako da, evo, ovaj video je u sklopu videa, mislim, šta god. To je to. Vidimo se, dakle, u tom videu. Ćao!